zaista završeno sve onako kako treba. Iznutra je pravno. Iznutra je urađeno isto. Oprema Zlatibore. Za 10 dana oni kreću sa starom opremom, među vremenu ćemo da ove nemamo vremena sad za te procedure, za sve to moramo, da bi za 10 dana sposobni, ne znam da će biti drugog talasa, neće biti, moramo budemo spremni za sve. Ali u svog slučaju ništa neće faliti da se krene, samo ćemo posto da zanovimo. Oni do kraja godine, ono što smo dogovorili, dobijaju skener, dogovorili smo se, oni angiosalu, moraju prvo da obuče ljude, nije poenta da dobiju angiosalu. Moraju da... Ste imati ljudi za angiosalu? Za angiosalu sad u startu daćemo za obuku, pripremit ćemo i da... Što mi smo 200 ljudi zaposlili ovde u poslednjih par godina, a toga jedna četvrtina lekara, ostalo da su ti ljudi... Šta vam sem skenera još treba da opreme nove? Pa skener nam je najvažniji, nekako o njemu samo razmišljamo. To je onaj kao slajsni skener, kako se to zove? Da, multislajsni. Multislajsni koji bi mogao da koristi za angiosalu. Koliko košta multislajsni skener? Pa ja mislim da može za jedno 300.000 da se nađe takav skener. 300.000 evra? Da, da bi mogo da odgovara. Plus... A do sada niste imali taj skener? Imali smo nekakav mali do pre 9 godina, a 9 godina se mučimo. Taj skener je važan, taj multislajsni skener je važan bukvalno za sve svi. Pa jeste, ali i u sklopu ove priče, kada nam je to deo dijagnostike za sve ove stvari koje se dešavaju, to nam je sad mnogo važnije nego pre par meseci kad te stvari nismo znali. Kad će biti ginekološko i... godinu dane roku, što znači bi trebalo do kraja proleća sledeće godine bude gotovo. Hiruška. Sve u svemu bi trebalo do kraja sledeće godine bude gotovo. Sve. Do kraja proleća sledeće. Do kraja proleća u Beogradu. Znači bit će brže od kliničkog centra u Beogradu. Sve išlo kako treba, da marta, aprila meseca trebalo bi bar kako sam ja informisan da bude završeno. Sve. Ne računajući 17.000 kvadratnih metara koji ostaju u kompleksu bolnice. Alo, to potrebno. Dobro, onda je to sasvim drugačija slika ovde u Podrinju, čitavom. Kako ne, uz to bi rada će biti savršen. Samo da se završi. Bilo nam je mnogo teško zbog korone, jer smo bukvalno imali 3000 kvadrata na kojima su bili ovi ljudi koji su bili smešteni u ostali deo bolnice. Bilo jako nezgodno. Radili smo sa 160 kreveta manje nego što bolnica ima. Tako da je zaista bilo teško, ali smo odlično prošli, nismo imali slučaje korone uopšte. Treba nam ovo brzo i sa ginekološkom i hiruškom klinikom, da tim hiruškim i kliničkim i ginekološkim delom. Za manje 31 godine. Nama se video oko 700 dece rodi u Loznici godišnje sa teritorije. Mene piše u papirima 698. A piše da nam je oko 1000, pričamo o Lozničanima, ne o ljudima koji dođu iz Krupnja, dakle Rađevine i tako dalje. Lozničanima oko 700 Lozničana. Kad bi mogli nekako do 1000 da dođemo. Mi očekujemo da već nekih 10 godina imamo baš dobar posticaj, recimo za nezaposlene porodilje po 20.000 mesečno godinu dana, to je 2000 eura godišnje, imamo jednokratne pomoći, dajemo dosta. Samo nije, to je tačno, ali nije to dovoljno. Ljudima je potrebno da osete da će da imaju budućnost, da će lakše da... Da osete sigurnost, mislim, sa ovim upošljavanjem, sa fabrika, nekako vraćao se tu malo. Pričemu i to od određene granice, tamo gde nam je najviši životni standard, tamo nam je najniži natalitet. Na Vračaru, Starom gradu, u Beogradu, Novom Beogradu i svuda u svetu. Tamo jure karijeru. Šta? Jure karijeru, nemaju vremena. Znao sam, Zlatibore, da ćeš nešto dobaciš. Mora se. Što neće previše smisla da ima, ali... Da, ali ima ili nema, tako je. To je... Tako Zlatibor Gordana na svakom sastanku. Samo ćuti, onda dobaci nešto. To je... Dobro, lepo izgleda. Ali ima ovde novinara iz Loznice? Kako vam izgleda ovo? Odlično. Vide ljudi da je to ipak nešto urađeno? Koliko ja znam, ljudi vide, primećuju. Da ne hvalite opštinsku vlast ili bilo koga, ovo je država radila, ali dobro, to je realno. Znaju oni ko je zaslužen za ovo? Ne može to, nisam ja zaslužen. Država je zaslužena zbog mera. To je, vidio je... Ne može to, nažalost, dugo još neće moći lokalne samouprave. Dok ne bude privreda mnogo, mnogo, mnogo jača. Zato je ovaj odlazak u Adijen toliko važan. Kad počne i Mint da zapošljava veći broj ljudi, onda će sve da bude lakše. Više para će da ostaje. Znači? Hoćemo da vidimo nešto unutra. Marko, nećete da kasnije? Nećete.
Nije bi trebalo. Ne bi trebalo, da. Ovdje kad se krene od samog ovog kruga, ovdje kako je ovo izgledalo pre par godina i kako izgleda sad. Ne, ne, znam. Pa, ne, ovo sam, mislim, vidim razliku odnosno na prošle pozicije. To je... Dobar dan, ljudi, svima. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Dobar dan svima, poštovanje. Dobar dan. Smo kupili jutro zvukove i gastroskope i laparoskope stupne. Pa ja to ništa se ne razumijem, ali je važno. Baš smo uzmanje uložili pravo nekak neka kažu. Meni je najvažnije su oni zadovoljni. Stvarno deluje... Zaista je urađeno, izvrsno, takve su ustave bili, to ne može ni da se zamisli, da se poredi, a ovo je koronarna, postkoronarna jedinica, tu će biti smešteni najteži pacijenti koje ćemo lečiti od srčanih bolesti. Pa dobro, ovdje vidim. Intenzivna i poluintenzivna. Dobro da. Ispoštovana sva procedura, antistatika koja je izvedena zbog sepse, zbog infekcije, ovo su najposljednji sad standard da bi se to sve dregerovo, sve nemačko prikočali. To je najbolje u Evropi, ali to je? Pa nema bolje. Nema bolje u Evropi. Nema nigdje, nema svetu. Nema svetu bolje. Oni imaju tu sigurnost od sva. Stavim ovdje, bukvalno za svakog pacijenta. To znači da ćete imati dosta jedinica poluintenzivne, intenzivne nege i da ljudi mogu da budu zadovoljni. Bilo pacijenta i lečenje ovakvim uslovima uporedimo bolje nego u onome što smo imali stvarno. Kada je bio čovjek na čoveka gde su bili... Ljudi sve sada više zapoštuju i mada su uvek to nekako tražili, gledali, ali nije država imala para. 50-60 godina. Pa u stvari do 80 i neke je bilo para. 85-6. Do 85-6 je bilo para. Od 85-6 bukvalno ništa para nije bilo za bilo što. A i ovdje je krenulo 85-6, ali tako? Jesu. I onda 87-a stalo. 87-a je krenulo pa do 91-e je građeno. Ovo je onda je konzervirana zgrada i tako je stajalo 30-a. Znači od 91-e godine 30 godina ništa. Ništa nije rađeno na takvom delu. Uglavnom ništa 30-40 godina u ovim bolnicima koje uložite. Zato što nije bilo novca, imali ste ratove 90-ih, užasnu ekonomsku situaciju, onda od 2000-ih. A kako da imate? Pustite šta pričamo mi svi političari. U to vreme vam nestaju fabrike. One su ovdje imali ne samo viskozu, već je Loznica bila jedan od najvažnijih industrijskih centara, to ne samo na zapadu Srbije, dakle već u čitavom regionu, onda odjednom ostala bez svega. Bez svega. I tako, od Niša, Loznice, Pirota do svakog grada u Srbiji koji je ostajao bez svega, bez svake fabrike. A čime da finansirate? Dakle, da ste mađioničar, ne možete. Nije to da vi iz ćupa vadite. Mora neko da radi, mora da radi privreda da biste mogli da finansirate javni sektor. Bez snažne privrede nema javnog sektora. A mi danas imamo značajno snažniju privredu, ja nikada nisam do kraja zadovoljen. I zato sam srećan što danas ide minimalac 6 dana ranije, dakle, za 232.000 preduzeća, za više od 1.050.000 lica, što nije mala stvar i nije mala podrška kompanijama u Srbiji, dakle, ali kada to možete da izvedete, onda možete da gradite bolnice. Bolnice postaju deo životnog standarda. Ljudi očekuju da dobiju više. I sad vam neko priča da je u Loznici mogao da očekuje ovakve dregerove jedinice intenzivne nege. Znate, ovo su divni ljudi, ali plašim se da smo im to rekli pre godinu dana, rekli bi im, ajte, pustite to Vučićeve prazne priče. Još i video da im dođe, onda bi rekli i njegove prazne priče i to je to. Tako da, to sam... Pa ja to znam, na svakom mjestu, znate, to je na svakom mjestu, možete da čujete to ljudi. Te kada vide da završite, onda kažu nešto se desilo. Tako da sam srećan što možemo da popravljamo sve ono što u prethodni 30 godina nije bilo moguće. Danas otvaramo jednu fabriku i druga je počela tek lagano, ide se zapošljavanjem koja je čak i mnogo veća investicija, dakle, što
To dve fabrike ne pamti Loznica, ja mislim, decenija. Nikad. Nikad. Jednovremeno nikad u istoriji. Jednovremeno nikada u istoriji. Koliko poslušaju? To je 1500, već danas je zaposleno 839 radnika u Adijentu. Radili su kao brownfield, tek sada radi kao u ovom drugom delu koji su sami napravili. A Mint će nešto manje, će do 1500, Mint će nešto manje zaposlenih, ali Mint veća investicija i ozbiljnije je izbiljnije celokupni radni proces. Tako da, kada oni počne hotele da prave, kada dođe brza saobraćajnica od Šapca do Loznice, sa autoputem od Šapca do Ruma, onda će vam Beograd Loznica biti sat i pet minuta. Sat i pet, sat i maksimalno sat i pet. I ja sada brzo s njima stignem, pa nekada sat i 15, ne duže, ali kad mi treba negde da dođem, ali normalni ljudi ne mogu bez sati i po sati 40. Da kažem, normalni ljudi bez... Do Beogradu treba 2 sata, kad se ide da se... Autobusom treba 2 sata. I više od 2 sata, koliko 2 sata? 2 sata. Koliko 2 sata računamo sata, zaista? Kako to vozite? A pravda, čuvamo se rada. Bez prekoračenja. Ja prekoračujem, ja to zato što imam pratnje. Onda. Iako ja dođem s jednim vozilom pratnje, ovi svi drugi dolaze sa više. Ali dobro. Najteži deo puta je od Šapca. Najteži deo, a meni je najteži uvek ovaj od Rume do Šapca. Od Rume do Šapca. Dakle, proćik stvarno jeste jarak, jarak, Platičevo, Hrtkovce, pa tamo pored Klenka i sve ono do Šapca, to mi je onako... Mi napravimo obilaznicu od Šimanovaca, pa kroz njive. Pa kroz njive? Da. Ajmo drugu. Dobro, ajde. Ajde. Hvala. Završe brzo hirurško i ginekološki deo koji je najskuplji. Gde ima oko milijardu? Milijardu 140. Vidao sam u klipu milijardu i 100. Do proleća znači sve gotovo. Gde ima još nešto što možemo da uradimo sem plata? To sam razumeo. Ja ovo bolnicu mogu da kažem. Sa našem strukturnom odeljenju ovdje su sada ovo trenutno strukturne neurologije, ali ono što treba nama, hvala za ove radove, zavisno što ste nam odradili,
skener koji nam je preko potreban. Zaista za ovaj region je neophodan, imamo ovde su kolege neurologi, načelnik neurologije sa politraume, znači nekad dobijemo kritike iz Beograda što to je taj da pitam isti onaj koji mi je koji su mi pomenuli, taj multi slesnost. Kako si rekao, ko šta? Ja mislim, ako Kristi Kijer, da možda mi je nađemo, možda da počemo. On je rekao do kraja godine, dobit ćete ga do kraja septembra. Hvala na tome, i ako bi mogli neki staviti svoje. To nam isto, ovo što na problem, jer smo zbog silni šansi. Koliko ste se vi dogovarali da izađete sa svim zahtevima? Ne, pa kažu, mi smo se uopšte dogovorili. Kad sam vam rekla kakav je bio dogovor, smijali ste se malo, ali to mogu četiri da kažem. Mora da je dogovor bio da kažete nešto lepo umjesto da tražite. Ne znam s kim ste taj dogovor pravili, sa mnom niste. Ja sam zaista pitala u ime kolektiva svih nas ovog grada, zaista nam je preko. Tako treba. Ovo za slajdski skener smo se već dogovorili. To ćete da dobijete, to je važno. Sanitetsko vozilo. Koliko vam treba? Koliko je potrebno? Mi imamo, evo, ne preterujte. Ne preterujte. Mi prešli svi po nekoliko miliona kilometara. Znači, dnevno se obradi bar 5 transporta za Beograd, Poli, Trauma, Skenja, Šabac, Akersala, Valjevo. Tako da smo mi u ogromnom problemu što se tiče sanitetskog vozila. Dva sanitetska vozila možda bi nam rešila problem, ali znači nama bi pre rešilo problem skener koji ste sada obećali, to automatski smanjuje silne transporte za Beograd. Dobro, znači skener i jedno sanitetsko vozilo. Ja mogu ja ima oce pa kad dolazi da pitam za angiosalu. Jasno. Pa mi smo rešili da radimo angiosalu, samo nam je potrebno da imamo ljude za angiosalu. Da znamo da imate dovoljno stručnjaka. Mi ćemo ovdje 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 mi smo to razgovarali, znači ako vi budete rešili to, mi ćemo angiosalu da uradimo. O to, Marko, dogovaramo sve, jasno. Znači, angiosala vam ide, znači, dobijate angiosalu, samo da imate dovoljno ljudi, dovoljno mladih, obučenih ljudi da mogu da rade u angiosalu. Mislim da je, stvarno mislim da je lepo i s ovim antistatik podom i za sepsu i za sve drugo dobro, važno za sve vrste infekcija, oprema, sve što sam video tamo, da mi je neko rekao u Loznici. Inače, u našim bolnicama da će ljudi na taster bolesnici moći da pozivaju lekare i sestre. Nije bilo visoko. Zlatibore, ne dobacuj. Ako imaš da kažeš nešto, pokaži. Ali... Dobro, baš sam zadovoljan ako ste vi zadovoljni. Ove su vam plate trajno uvećane, ali gledat ćemo ako budemo... Ako budemo uspeli da se izvučemo, da privreda brzo krene punim kapacitetom da radi, onda verujem da pre kraja godine možemo da idemo na još jedno povećanje. Što mislim da su značajne promene, to brojke govore šta god ko priča u odnosu na raniji period. Tako da, posebno mislim za medicinske sestre, ali kod njih mora to da bude još mnogo, mnogo bolje. Ali lekari, ja sad ne znam kako je ovde, ali video sam pre jedno 7 godina, to je bilo na infektivnoj klinici sam uzeo parametre zbog korone 64.000, a sad je 107.000, ali to je bez dežurstva, ako imate 4 puta, to je još po 100 evra, znači po 150.000 mu dođe. Ali svejedno, moraju da budu veće plate. Sad su ljudi videli, pretpostavljam i ovde, koliko je značajna zdravstvena nega, zaštita, bolnice, domovi zdravlja i sve drugo. Sad će više i da vas cene i da više očekuju od vas. Dobro, vama hvala na svemu. Hvala na trudu i hvala na tome što brinete o našim ljudima i starijim i mlađim i svima drugima. Mi ćemo sve ovo do kraja aprila sledećeg godine sasvim sigurno da završimo i ako računate da ćemo potrošimo 21 milion evra samo na Loznicu, pa skoro 30 miliona evra na Prokuplje, pa 25 miliona evra na Smederevsku Palanku, onda vidite da bukvalno smo, uzeo sam tri relativno mala mesta do 70 i do realnih 70.000 stanovnika, dakle onda vam je jasno koliko ulažemo i koliko novca dajemo. Hvala vama i vašim porodicama, želim sve najbolje.
Hvala i vama. A ovo vozilo ćete da dobijete u roku od mesec dana, a obećao sam do kraja septembra sledeći skener. Hvala. Hvala, srećan rad. Pomeni da samo imam krvodite, molim da vas vidim.